Ovo je za tebe. Hvala ti. Uzmi štap i zvekni ga u facu. Ošamućeni su totalno oštećenje mozga. Zašto? Me je tako udario? Prošla je cijela godina od kad smo pobedili zlog Orfana Džusa. Nekad sam bio najveći čarobnjak. Imam plan da osvojim Smaragdni grad. Prvo se moraju obuti srebrne Ovo bi stvarno moglo da uspe. Dobro je da sam se toga setio. Vidi ovu vilu koju sam uhvatio. Darate! Imat ćemo večeru. Onda se pretvaraj da si je spasao usput, dok si išao da obaviš nešto važnije. Jesi li ti njen dečko? Nek bude tako. Oni navijaju za tebe, to je lepo. Ja ću obezbediti nepobedive ratnike. Pokažite ovim budalama šta možete da uradite.